Dobro veče, napolje pao mrak. CERT, šta je to, da li nam treba i zašto nam to treba? Je li to opet neka nova igračka, pa sad će nam to na silu nametnuti? Skraćenica CERT, ako pogledate malo, ne kažem, googlujete, može da bude Computer Emergency Response Team, Computer Emergency Readiness Team, uz to ide često i CIRT, Computer Security Incident Response Team. Ukratko, CERT predstavlja grupu eksperata iz oblasti sajber bezbednosti, u najširem mogućem shvatanju tog pojma, koji se bave pitanjima te informacijnih incidenata i informacijne bezbednosti. Na koji način? U zavisnosti od toga o kakvom se CERT-u radi. Da li je ovo CERT? Momci deluju moćno i opasno, ali nažalost, kad dođe do problema kod cyber security-a, nisu nam od velike pomoći. Možda tamo kad nađu hakere, pa onda televizija voli njih da snimi, kao oni upadaju, hapse levo desno, ali dok se dođe do tih koji prave problem, ovi su nam. Kad kažemo CERT, to će pre biti nešto ovako. Mnogo bliže pravom CERT-u. Ili, ako hoćemo da budemo formalni, ovako malo lepše upakovano, uniformisani i tako dalje. O čemu pričamo uopšte? Doba opšte informatizacije društva, sajber napadi mogu da budu izuzetno destruktivni. Da kažemo, mnogo destruktivniji od nekog klasičnog vojnog napada. Nažalost, preživjeli smo 99. godinu. I to kad se priča strašno, ali činjenica da država je funkcionisala. Bilo je nekih problema, ali to je funkcionisalo. Nestane struja u jednom delu, pa posle par sati dođe. Kod sajber napada možda dođe do totalnog gašenja elektroenergetske mreže. Pre nekih 10-15 godina bio je slučaj kad je severoistočni deo Sjedinjenih Američkih Država i jugoistočni deo Kanade ostao bez struje. Te pričalo se ovo, te pričalo se ono, na nekim profesionalnim forumima je izašla informacija. Virus je ugasio elektroenergetsku mrežu. Znači, ona je napravljena da bude otporna na kvarove, ali virus je ugasio. Znači, to može da bude neka vrsta sajber napada. Imamo primer iranskog nuklearnog programa. Virus ga je rasturio. Nije vojska, nije bombardovanje, nije avijacija. Znači, sajber tehnologije su daleko opasnije i destruktivnije. Možda dođe do obaranja telekomunikacije infrastrukture. Nema telefona, nema prenosa podataka, nema televizije, nema ničega. Da li mi danas znamo da funkcionišemo bez toga? Da ne kažem da dođe do blokade interneta i čuvenih servisa, nema Facebooka, nema Vibera, nema Gmaila. Uz dužno poštovanje, stari bi možda i preživjeli, ali deca, katastrofa, ja gledam kod mene u kući. Ako bi sve ovo stalo, bilo bi katastrofa. Znači, da, imamo problem. Kako uopšte cela ta priča počela? 2003. godine Sjedinjene Američke Države objavljuju dokument National Strategy for to Secure Cyberspace. Pa onda tu pričaju opet kao posledica raznih napada kojima su imali. Danas malo pa se priča o tome, a Kinezi nas rastruju, a Rusi nas rastruju, uvek prećute šta oni rade onim drugim. Znači, tu postoji taj cyber war o kome pričaju. 2005. Nemačka usvaja nacionalni plan za zaštitu informacijne infrastrukture, pa 2006. Švedska definiše strategiju za poboljšanje bezbednosti na internet mreži u Švedskoj. 2007. Estonija posle sigurnosnog incidenta objavljuje opšti dokument strategije informacijne bezbednosti i tako dalje, nižu se godine, znači jedna po jedna država se okreće zaštiti svoje informacijne infrastrukture. Kako u celoj toj priči CERT možda pomogne? To kažem, kad me neko opljačka, ja znam, ha, zovem policiju. Šta kad neko napadne naš informacijni sistem? Koga zovete? Ko će vam pomoći? Od koga tražite pomoć? Kome se žalite? Da bismo se odbranili od takvih napada, uopšte od takvoj situaciji, za odbranu i zaštitu naše informacijne bezbednosti, potrebna je značajna koncentracija znanja iz oblasti IKT tehnologije. I informacijonih tehnologija i komunikacijonih tehnologija. I komunikacija infrastruktura možda bude ugrožena, zagušena, oštećena. I informacijoni sistemi, znači stručnjaci za operativne sisteme, za baze podataka, za aplikacije. Koliko god to zvučalo čudno,
nije isplativo i nije izvodljivo da svaka kompanija formira svoj ekspertski tim za oblast informacijne bezbednosti. Zašto nije isplativo? Da biste se borili protiv hakera, imajte u vidu da će to su pravili ili mladi ljudi ili timovi eksperata, koji su vrhunski profesionalci u svom poslu. Ne možete ovde da postavite početnik. Znači, s vaše strane takođe mora da bude neko ko može da im parira po znanju i umenju. Takav čovek na ovim prostorima možda košta reda 3000 eura neto mesečno. Znači 6000 eura bruto. Vaš CERT tim možda ima 10 ljudi. Puta, znači 6000 puta 10, to je 60.000 eura mesečno. Puta 12 i tako dalje, da ne množimo, to su ogromne pare. Teško ćete vi nekog menadžera ubediti da njemu to treba. Pogotovo što on ne vidi šta dobija. On je dao neke silne pare i šta se dešava? Ništa, sve radi. Kao, zašto ja daje pare kad sve radi? Šta će mi oni? Ne, nije svestan toga da kad prestane da radi, onda je gotovo. Onda je šteta napravljena i popravljiva. Znači, nije isplativo da svako za sebe pravi. Jednostavno, finansijski to ne može da izdrži. Druga bitna stvar, nije izvodljivo. Pa zašto, evo, moj menadžer rešio, kaže, odrešio, kesto, evo ti para koliko hoćeš. Odlično. Koliko ima slobodnih takvih stručnjaka na tržištu? Nula. Nema ih. Ono što direktor je volio da kaže, dobro, uzet ću ja to od konkurencije. Teško. Jednom prilikom kad sam nešto pričao, pa jedan od tih stručnjaka je rekao, kaže, vidi, ti što su zainteresovani, bolje da ne dođu kod mojih šefova, ubiće ga. Znači, to postaje strateški resurs svake kompanije, čovjek koji zna posao. Znači, niti možemo da odvojimo pare, niti možemo da nađemo dovoljan broj stručnjaka. Šta onda možemo? Moramo da probamo da koncentrišemo svi zajedno u formi CERT-a. Timove ljudi koji će sad biti u stanju da svima nam pomognu. Jer napadi nisu svakodnevni. Ali danas treba njemu, sutra treba ovom, prekosutra onom tamo. Znači, moramo taj limitirani resurs, možemo da ga uporedimo sa frekvencijama, što je limitirani resurs, da ga koristimo što je efikasnije. Možemo da formiramo ekspertske timove CERT na nivou grupe kompanija, što bi rekli ESNAV, kompanijski ili ESNAVski CERT. Velike kompanije, najčešće to banke, imaju neke svoje CERT-ove, ne pretjerani broj ljudi. Veliki operatori imaju neke svoje, ne zovu ih CERT-ovi, nazivi su sad drugačiji, terminologije različite, to su neke security ekipe, ne znam ovo, ne znam ovo, u suštini to je to. ESNAVski CERT-ovi, da kažemo, jedna privredna grana, internet provider ili, opet kažem, banke ili neka grupa proizvođača, softverske kompanije, mogu da imaju svoj CERT koji će se fokusirati na specifičnosti njihovog poslovanja. Imamo posebne CERT-ove, poput vojske, policije, mreže državnih organa, to je državne uprave, koji imaju svoj poseban CERT koji je namenski pravljen za njih. I na kraju imamo nacionalni CERT koji bi trebao da nivou jedne države da se bavi pitanjima cyber bezbednosti, cyber security. Inače, koga zanima, ENISA, to je Evropska agencija za network security, na svom sajtu ima jednu interaktivnu mapu gde možete da vidite po Evropi koji su sve to CERT-ovi, koliko ih ima, kakvih vrsta ima. Neke zemlje imaju nekoliko CERT-ova, neke imaju samo jedan CERT. Poslednje što sam video da ispred Srbije su prijavljena dva CERT-a, jedno je CERT u AMRES-u, kao, da kažemo, tipičan ESNAVski CERT, znači za akademsko okruženje, i MUP je tamo prijavio svoj CERT da postoji na ovim prostorima. Šta kaže zakonska regulativa? U Evropi, u julu 2016. godine, konačno je objavljen u formi zvaničnog dokumenta Network and Information Security Directive, ili poznatije kao NIS direktiva, koja daje smernice primarno evropskim državama, pa zatim i državama kandidatima, gde u neku ruku se i mi ubrajamo, koji su, znači, taj dokument je bio osnova za pisanje našeg zakona o informacionoj bezbednosti. Ova direktiva propisuje mere sa ciljem postizanja visokog zajedničkog stepena bezbednosti mreže i informacijnog sistema unutar zemalja članica EU. Znači, kao što vidite, čak ni Evropska unija, koja je ekonomski daleko moćnija od Srbije, ne ide na to da svako za sebe pravi, već trude se da koordiniraju rad svih tih CERT-ova. Zašto je to bitno? Napad nije
s jedne tačke. Primer DDoS napada koji frontalno dolazi sa raznih strana, zahteva i frontalni odgovor. Znači, ne možete vi sami više da se borite protiv toga. Moramo da imamo grupu ljudi ili da kažemo ekvivalentne organizacije tamo negde, u svakoj susednoj državi, u svakoj državi kojoj možemo da se obratimo. Kako da se obratimo? Zove kraj, ko je vidi, ja znaš, imam. Ko si bre ti? On je tamo u Nemačku, ja te ne poznam. Ali, obrati se CERT, nacionalni CERT Srbije se javlja nacionalnom CERT-u Nemačke. To je već druga stvar. Aha, vi ste naše kolege. Da, naravno da ću ja vama pomoći, ili sutra ćete vi meni trebati da pomognete. Znači, moramo da formiramo mrežu CERT-ova, jer samo na taj način možemo da se odbranimo od sajber napada. Nedavno je bila jedna konferencija na ovim prostorima gde je čovek iz inostranstva, specijalista, to pristupio dark webu, znači sajtu gde hakeri nude svoje usluge. Čovjek je lepo otvorio, imate cenovnik. Hoćete DDoS napad, kog intenziteta, kog trajanja, sa koliko adresa, i sve to ima svoju cenu. Znači više ne treba, čak su cene, govorimo o stotinama eura, 1000 eura, 2, 3, 4. Znači uopšte nije tako skupo. Znači više nije pitanje da li taj moj protivnik, kogod on bio, ima znanja, nema on tog znanja. Ali ima 1000 eura bez problema će da skupi da plati onima koji imaju znanje da ugrozi moj posao. Danas je sve pod informacijom sistemima. Znači, stane informacijom sistem, staje sve. Ako kompromituje to, praktično može svako da nas zna. Kako da se branimo? Opet kažem, moramo da koncentrišemo ta naša znanja. Da mi smo mogli da se branimo. Šta NIS direktiva sve propisuje? Propisuje obavezu za sve zemlje članice da usvoje nacionalnu strategiju bezbednosti mreže informacijonih sistema. Znači, ona se odnosi na evropske zemlje, zemlje Evropske unije, ali, kažem, i svi ostali treba da nauče od njih ono što je dobro. Nije sve dobro u Evropskoj uniji, ima činjenice da mnogi su i protiv, neki izlaze, ali ima tamo dobrih stvari, pa ajdemo bar to da naučimo od njih. Predviđa uspostavljanje grupe za međunarodnu saradnju kako bi se omogućila lakša strateška saradnja i razmjena informacija među zemljama članica EU i izgradilo međusobno poverenje, opet u cilju zajedničkog suprotstavljanja cyber napadima. Uspostavlja mrežu CERT organizacija sa ciljem da doprinese razvoju poverenja i efikasne operativne saradnje među ovim organizacijama, postavlja zahteve za bezbednošću i deljenje informacija sa operatorima ključne infrastrukture i servisa i operatorima digitalnih servisa. Jer ne može CERT sam za sebe, treba mu operator, treba mu infrastruktura po kojoj stiže taj napad da bismo uspeli da se odbranimo. I propisuje obavezu za sve zemlje članice da definišu nadležne organe, jedinstvene tačke kontakat i CERT organizacije čiji će zadatak biti očuvanje bezbednosti mreža i informacionih sistema. Šta će to nam? Tamo neke birokrate nam sole pameti, ako nas ništa ne pogađa. Ste gledali današnje novine? Bilo nekih napada? Nije. Što bismo mi bacali pare? I to je tipičan odgovor onih koji nisu upućeni u ovu materiju. Problem jeste da informacije o sigurnosnim incidentima iz ove oblasti se ne objavljuju. Banke su uvijek nekako zgodan primjer. Šta mislite da sad izađe direktor banke i kaže, znate, mi nas danas hakere napali, uzeli nam sve pare. Sutra će svi da dođu da povuku svoje depozite, ta banka je sutra bankrotirala, gotovo, ne postoji više. I to se može primeniti praktično za svaki posao. Ukratko, svi sakrivaju te informacije. Posledice, mi nemamo problema. Zašto bismo popravljali nešto što nije pokvarno? Kako možemo da znamo da li smo ugroženi? Kako uopšte znamo da li je bilo sigurnosnih incidenata? Tu i tamo se nešto priča, onako po hodnicima. E, znaš, ja sam čuo ovaj mi je... To su to neproverene informacije. Na našu, uslovno rečeno, sreću, hakeri vole da se hvale. Ovde je uzet jedan sajt. zon.h.org, gde je za 2016. godinu dat spisak, to je zbroj hakovanih web stranica. Koga zanima može da ode tamo pa da vidi konkretne koje su stranice, ima tu svega i svačega. Januar 115, februar 73, 95, 30 i tako dalje. Kao što vidite, da, postoje sigurnosni incidenti. Neko će reći, dobro, web stranica, šta promenio sliku? Šta ako je ta web stranica sajt banke za e-banking? Šta ako je ta stranica neki sajt za
elektronsku trgovinu, za prodaju nečega. On će vas pustiti da vi kupite nešto, on će pokupiti vaš broj kreditne kartice. Šta ako je nešto drugo tog tipa? Šta ako je preko toga ušao informacijni sistem? Bilo čega. Šta ako danas imamo da se sve više sistema upravlja? Počeo od elektroenergetske mreže, preko telekomove mreže, pa mreže semafora po gradu, ajde da ne idemo ništa katastrofalno. Neka upadne u tu mrežu i počne se igra sa semaforima. Eto saobraćajnog kolapsa, eto saobraćajnih nesreća. Ne mora neko direktno da plati glavom, ali pacijent u kolima hitne pomoći ne može da stigne do bolnice na vreme. Znači, to je jedna stvar. Vodosnabdevanje i tako dalje i tako dalje. Jednostavno, svi smo upućeni na to. Ovo je samo jedan izvor informacija. I kao što vidite, ima probleme. E sad, možda se nisu svi hakeri hvalili. Ja nisam našao sve sajtove. Pomnožite to sa nekim faktorom po slobodnoj volji, pa ćete videti da i te kako mi imamo problem. Naša država je u januaru 2016. objavila zakon o informacionoj bezbednosti, u okviru koga je pojam informacionoj bezbednosti definisan kao skup mera koje omogućavaju da podaci kojima se rukuje korišćenjem IKT sistema budu zaštićeni od neovlašćenog pristupa, kao i da se zaštiti integritet, raspoloživost, autentičnost i neporecivost podataka, da bi taj sistem funkcionisao kako je predviđeno, kada je predviđeno i pod kontrolom ovlašćenih lica. Jedna malo rogobatna definicija, ali kad se malo raščešlja, da, u suštini to je to. Kad govorimo o CERT-u, član 14 zakona odredio je formiranje nacionalnog centra za prevenciju bezbednosnih rizika u IKT sistema, takozvanog nacionalnog CERT-a, i Ratel je dobio tu čast, da ne kažemo kamen oko vrata, da on mora da formira nacionalni CERT. Uloga nacionalnog CERT-a, prema zakonu, kako je zakon to video, a u dobroj meri je prepisan iz NIS direktive, znači to je bila osnova, prikuplja i razmenjuje informacije o rizicima za bezbednost IKT sistema. Konačno ćemo znati da li imamo problema ili ne, mi nemamo probleme i koliko su ozbiljni ti problemi. Jer je zakon sad predvideo obavezu za sve operatore kritičnih IKT sistema, to je praktično sve što i ole nešto znači za funkcionisanje države, da moraju da prijave incidente. Znači, prvo, znaćemo na čemu smo. Znaćemo koliko je ozbiljno nešto ugroženo ili koliko nije ugroženo. Prikuplja izravnjena informacija o događajima koji ugrožavaju bezbednost IKT sistema, obaveštava, upozorava i savetuje lica koja upravljaju IKT sistema u Republici Srbiji. I za ove formulacije se krije upravo ono što je suština. Imamo koncentraciju znanja. Znači, da, kod njega se pojavio incident, zbog toga i toga bio je taj bug u softveru. Posredstvom nacionalnog CERT-a ta informacija treba se distribuira svima. Tako da potencijalni napadač ne može da iskoristi istu rupu. Znači, ha, kod tebe šuplje, daj da se mi svi zakrpimo. Sledeći put će biti ovde. Tu informaciju distribuira dalje. Znači, cilj je da postoji protok informacija, jer, imajte u vidu, kod hakera nema ni nacionalne pripadnosti, ima nešto, ali u suštini kad se govori o razmeni informacija, ni tih državnih granica. Uslov da se tamo kvalifikujete, da pristupite dark webu, jeste da doprinesete community, u zajednici. Kako? Tako što ćete hakovati nešto, što ćete dati informacije, kako što ćete da se vrati na konferenciju koju sam prisustuo, čovjek je pokazao blog. Čovjek je rekao, e, hoću u Francuskoj da zaveknem tu i tu banku, da li neko zna kako im funkcioniše taj sistem? Evo ga drugi sedan. E, ja znam, oni koriste to, imaju taj rupu. Znači, oni razmenjuju svoje informacije. Ako se mi povučemo svaku svoju dvoje, kaže, ja da mu kaže, neću, on mi je konkurencija, nekaj treba ga, gotovi smo. Rasturit će nas. I to je rad. Znači, moramo posredstvom nacionalnog CERT-a, znači, te tačke za razmenu informacija, da obezbedimo distribuciju tih informacija. I pored ovih osnovnih, zakon predviđa dodatni skup zadataka za taj naš nacionalni CERT, prati stanje o incidentima na nacionalnom nivou, pruža rano upozorenje, uzbune i najave, informiše relevantna lica o rizicima i incidentima. Znači, upravo ovo što sam pričao. Nacionalni CERT zna ko je odgovoran za mrežu Telekoma, za mrežu Telenora, za mrežu VIP-a, za mrežu Elektroprivrede, za mrežu televizije, za mrežu koga god hoćete. Nacionalni CERT to zna. Znači, ako zna da se pojavlja problem, Nacionalni CERT zna kome će se obratiti. Jer
Uopšte kad govorimo o sigurnosti, sve je pitanje poverenja. Da sad ja okrenem telefon u Telekom, znate, sad će vas neko da napravi tamo problem, to imate tu. Halo, ko si ti? S kime pričam? Neće me slušati. Ali ako se pojavi nacionalni CERT, institucija od poverenja, da, i tekako će da sasluša. I da uradi to, jer nacionalni CERT je naš zajednički interes koji nas može pomoći da se zaštitimo od tih pretnji. Reaguje po prijavljenim ili na drugi način otkrivenim incidentima, tako što pruže savete na osnovu raspoloživih informacija licima koje su pogođene incidentom i preduzima druge potrebne mere i svoje nadležnosti na osnovu dobijenih saznanja. Koncentracija znanja. Što na osnovu događaja iz kuće, da kažemo iz zemlje, što na osnovu informacije iz nekih drugih baza, znači te evropski CERT-ovi formiraju u okviru ENISA su povezani. Putem ENISA i drugih tih organizacija se vrši distribucija informacija. Kao što hakeri razmenjuju informacije, tako i CERT-ovi razmenjuju informacije. Postoji IBM-ov neki sistem, nema sad ovde link koji je besplatan, koji vam omogućava da pristupite bazi podataka o incidentima. Znači da vidite gde se šta dešava u ovom trenutku u svetu. Aha, krenuo je napad u Americi na to i to, na DIN DNS. Ček da vidimo kako je krenuo, tako, ček da vidim. Aha, vidim. Hajde da zovem, kod nas još niko nas nije dirao, ali hajde da predupredimo to, da zatvorimo tu rupu u sistemu pre nego što i kod nas postane čupavo. Jer kad se napravi šteta, gotovo je. Kontinuirano izrađuje analize rizika incidenta upravo da bi se mogla definisati strategija šta dalje. Jedna tačka koja ovde nije istaknuta posebno, ali jeste jako bitna. Podiže svest kod građana, privrednih subjekata i organa javne vlasti o značaju informacijom bezbednosti, o rizicima i merama zaštite, uključujući sprovođenje kampanje u cilju podizanja te svesti. Svi ovde prisutni imaju neke svoje korisnike u mreži. Kad mu dođe mail u kome mu administrator traži da pošalje pasvord, i on mu pošalje pasvord kao odgovor na taj mail, sve vaše mere padaju u vodu. Znači, protiv toga vi ne možete se izboriti. Gotovo, sistem je kompromitovan. Znači, moramo da edukujemo korisnike. Konstantno. Moramo da edukujemo one gore što donose odluke i ove dole koji rade i koriste naš informacijni sistem. Da bi to moglo funkcionisati. Zašto pešaci ne ginu na ulici? Zato što decu od malih nogu učite da treba da dođu, da pogledaju na semafor, da pređu samo na pešačko prelazu i tako dalje. Sad smo na početku. Kad govorimo o informacijom bezbednosti, moramo da učimo sve korisnike zašto je to bitno, šta smeju da urade, šta ne smeju da urade. Opet primer te konferencije, čovjek je pokazao, da vidite šta sve ima na Facebooku. Ljudi slikaju svoj social security number, kartica, kao vidi dobio sam. A onda kaže, postoji banka tamo neka u Americi gde možete da otvorite račun u banci samo tako što im pošaljete skeniran karticu. Znači ja mogu da odem, nečiju karticu da vidim, da skinem sa sajta, pošaljem tamo, otvorim račun u banci, sve račune vežem za taj račun, tamo stižu, naravno ne plaćam ništa, poverioci dođu do tog nesretnika, on mora da plati. Tvoj račun, tvoje sve, tvoje ime, što si slikao svoju karticu, pasoš i tako dalje i tako dalje. Znači ljudi moraju da budu svesni. Kod nas je to sa jedinstvenim matičnim brojem građana. Traži ga ko kako stigne i dajemo gde. Daj mi broj. Kako da ne? Piši. Nije baš to tako bezbedno. Znači, moramo da edukujemo ljude da bismo se zaštitili. I na kraju vodi evidenciju posebnih CERT-ova da bi jednostavno znao s kim da komunicira kad dođe do problema. Ono što bih izdvojio na kraju kao najvažniji zadatak nacionalnog CERT-a, jer on nema svoju mrežu o kojoj će konkretno da brine, to je konstantna edukacija svih o načinima zaštite prilikom korišćenja informacijnih sistema. Sve dotle, dok korisnici ne budu svesni, dok ne nauče šta smeju, šta ne smeju da rade, sve druge mere biće bezvredne, jer će sistem moći da se lako kompromituje i dalje da bude problem o kojem smo pričali. Gde smo sada? RATEL intenzivno radi na formiranju nacionalnog CERT-a, ja verujem da će tokom 2017. se krenuti sa tim poslom.
treba imati u vidu da treba prođe bar 2 do 3 godine da taj nacionalni CERT krene da funkcioniše u svom punom kapacitetu. Zašto? Treba da zaposlite ljude, da obezbedite prostor, uslove, da edukujete te ljude, da zaživi to, da se uspostave kontakti između nacionalnog CERT-a i svih ostalih nadležnih organa, institucija, korisnika, operatora, da bi to zaživalo. Vlada Republike Srbije treba uskoro da donese podzakonska akta koja prate Zakon o informacionoj bezbednosti. Prema nekim nezvaničnim informacijama, to je pitanje sednice vlade. Prva, sledeća, druga, treća, to će biti zvanično dodato. A onda sve ono što zakon predviđa iza toga, znači u roku od 6 meseci, operatori kritičnih IKT sistema će morati da donesu akt o informacionoj bezbednosti, kreće inspektor, inspekcija itd. itd. Vojska i MUP imaju već formirane svoje posebne certove, mislim da je tu MUP najdalje odmakao. Narodna banka ima svoj, ja sam ga nazvao CERT, ali ima centar za skupljanje informacija o incidentima u banci, u bankama, jer banke imaju zakonsku obavezu da sve to prijavljuju Narodnoj banci Srbije. A i većina drugih banaka se već brani na svoj način. Ostali operatori kritičnih IKT sistema su ili već formirali ili su formirani, proces formiranja nečega što možemo da nazovemo CERT, ili kad pogledamo funkcije šta rade, onda je jasno da to jeste neka vrsta CERT-a. I na kraju da se vratimo na početno pitanje, da li nam to i zašto treba? Da, nama treba CERT da bismo se zaštitili naš informacijno-komunikacijni prostor ili u suprotnom, ili se na početku posledice mogu stvarno budu katastrofalne, a onda će biti kasno da se setimo, ah, trebali smo da imamo CERT, trebali smo da se malo bolje zaštitimo. Ja bih imao toliko, hvala na pažnju. Ako ima pitanja? Pitanje za Krajka ima. Da li postoji spisak kritične infrastrukture za koje treba da bude nadzirano od strane nacionalnog CERT-a? Da i ne. Odgovor je da i ne. Zakon o informacionoj bezbednosti i podzakonska akta koja će biti uskoro objavljena definišu šta je to kritična informacionalna, koji su to kritični IKT sistemi. Taksativno nabraja koji su to ili opisno. Odgovor je ne, nacionalni CERT ne treba da direktno nazire kritične IKT sisteme. To će da radi ili posebni CERT-ovi ili operatori tih IKT sistema. Nacionalni CERT je tu da koordinira aktivnosti na zaštiti, da pomaže, da povezuje, da sa svojim znanjem pomogne operatoru da se zaštiti. Znači, nacionalni CERT neće direktno se baviti određenom mrežom. Imamo spisak organizacije koje će onda poratiti. Znači, koje su to kritične kad sistem postoji? Taksativno, što u zakonu, opisno, što u podzakonskim aktima. Ajde, dopunimo. Tamo još jedno. Bilo je još jedno pitanje tamo, ali ajde dopunim. Zapravo na sednici vlade od 17. novembra su donete te uredbe, međutim još nisu objavljene u službenom glasniku, tako da kao što je Krajko rekao, tačno je, znači one će sad, ajde kažemo, da stupe na snagu od 1. decembra, znači 8 dana po objavljenju u službenom glasniku. I osim telekomunikacijnih operatora, tamo su definitivno registar internet domena, ima tamo još mreža elektroprivrede i tako dalje. Možete nađete, ja sam podelio juče na mom Facebooku i na Twitteru link na sajtu vlade, možete nađe ta arhiva, pa možete pogledati spisak ceo. A bilo je jedno pitanje tamo? Ne, ja sam htio da kažem baš preko. Dobro, okej. Jeste. Evo, pitanje je... Imam jedno pitanje, možda niste vi pravi čovjek da to odgovori, ali rekli ste otprilike koja je tržišna cena stručnjaka security kod nas i znači da bi se formirao neki tim u državnom CERT-u potrebno su značajne sredstva. Da li je država... Da li je realno da država izdvoji tolika sredstva za formiranje takvog tima ili će se takav tim, nažalost, formirati po nekim drugim kriterijima? Ajde ovako, cenu sam dao estimacijom cene u Americi gde je recimo tamo 7000 eura
neto cena takvog stručnjaka. Pa sam rekao, dobro, mi nismo Amerika, ajde neka bude kod nas 3000. A što se tiče pitanja da li je država, pa država je rekla ovako, Ratel ima para, odlično, evo ga vruć krompir Ratel u ruke. Tako da je to pitanje za direktora Ratela. Kako će on to da razreši, što bi rekli, ne bio mu u koži. Pitanje uopšte nije jednostavno, odgovoriti, da tu trebaju značajna sredstva, centralizovano da bismo nešto napravili, inače ako ih ne odvojimo, nećemo moći da imamo kritičnu količinu znanja u nacionalnom CERT-u da bi on mogao da funkcioniše kako je sve zakon zamislio i onda to neće baš sjajno funkcionisati. Ako s druge strane uspe država da to odvoji, onda nešto možda i napravimo. Znači, ne znam da vam odgovorim konkretno, ali kažem, koliko ja vidim stvar, država je to rešila tako što je bacila Ratelu da on vidi kako će. S jedne strane, moje lično mišljenje da to i nije tako loše rešenje, jer Ratel pokazalo se da može dosta toga da uradi, pa da vidimo kako će da ispliva sa ovim problemom. Hvala. Ok, ima još pitanja? Ako ne, time smo iscrpli današnji dnevni red.